Jel ti ikad došla i video pa šramar sad kad gledam što snimam? Šta se događalo iza kamere? Puno stvari se događalo iza kamere, bilo je dosta i svađa i svega, a najviše pomirenja. To mogu reći iz svoje kože, jer najviše sam ja bila ta koja se pomirila iza kamere tad kad smo imali Freudan. S kim sam se najmanje slagala u kući? Pa možda sa Ivom logično, ali i sa Antonelom. Ali dobro, sad mislim, nemam ja ništa protiv tih djevojaka, samo mi nisu stijele, što da kažem, ali se čujemo i sad. Svim curama mogu iznijeti nešto pozitivno, tako da nemam negativnog mišljenja o nijednoj curi, jer se ni ne bavim time šta one rade i šta su one radile i šta su pričale po izjavama i tako dalje. S kim si sve ostala dobra? S Majom, s Sorajom, s Anastasijom, čujem se i s Antonelom i sa Kajom i Mašom, Marijom, Katarinom, Jeleno G. To. Ti sa svima osim Sivom. Pa, prozivala sam i ja Antonelu, mislim, to je prosto tako je, mislim, trebaš odvojiti realan život i show, mislim, pa nemamo 15 godina. Zašto meni niko tamo ne voli? Znači, meni je prečudno to gledati jer sam sa svim curama bila okej, poprilično sa svima. I to je bilo, mislim, gledati je to užasno, jer to u suštini nije bilo tako tamo. Misliš o Jeleni i Smiljani? Smiljana mi je presmješna, a Jelena mi je jako draga. Jako, to je toliko divna cura. Ne mogu reći u kojoj epizodi ispada Smiljana, ne mogu to reći. Reakcija na prvi poljubac s gospodinom savršenom. Da. Meni je tad bilo toliko svejedno da ne mogu reći. Ja sam tješila Anastasiju jer ona nije dobro prihvatila to. Mišljenje o Ivi. Neću reći svoje mišljenje o Ivi jer će biti jako ružno. Da, ja i Antonela smo sad dobre, ja sam se joj izvinila. Prošli put kad sam imala onu izjavu o sarkazmu i to, bilo mi je jako teško to zagledati pa sam joj napisala da se joj izvinjavam. Da li se ti sviđa na koji način te prikazuju u šovu? Ne, nikako, jer nisam tako cura koja me pokazuju, ali to ćete tek vidjeti, možda i u savršenom sad, ili ćete vidjeti ako me pratite dalje. Da li ti smeta što ima Petar toliko više godina? Smetalo mi je na početku, ali sad ne. Da, smijao se je pušit. I ja sam jedna od tih koja je pušila i Anastasija i mi smo tamo baš imale problem sa pušenjem jer smo više nego inače. Koja djevojaka u kući se najviše razlikuje kad se ugase kamere? Antonela i Iva.